Ali, kažem mu, da vome. Stani tu! Ajde ti pređi, on... Stani tu! Ne sme... Stani tu! Ne? Stani tu! Pa vrati ga tamo. Čekaj, beš... Nazad, nazad. Beš tamo. Pozivaj će izađi. Nazad. Beš tamo. Čekaj tu. Mora da ima živci. Evo, ovakvi, ovo pusti mi zura. Ne! Sam guben. Pao sam mu u pas. Neću mu kažem još. Pazi, ovaj izađe se, izađe. Ma će dođe, nema gde da puši. Nema idenja dok mu ne kažeš. Mirko, gledaj kako treba da kuće sluša. Znači, dok mu ne kažeš, ono, znaš, nema uloženja. Hajde, dosta ću potrošim se. Ajde, Čapo. Stani sad. Gledaj sad, iako zna da si, čekaj tu. Dobro. Hvala. Čekaj. Hvala. Pusti ga. Čekaj. Čekaj. Bravo. Čekaj. Ne testiraj mu više živci za jebi ga u pičku. Bravo. Ajde, idemo, traži. Traži tamo. Ajde. Nazad ti šapak će krenuti. Traži ga, čekaj.
ovamo. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Čuješ? A? Ova svinja više uopšte nije ona svinja što je bila do prošle nedelje. Sad se otkačila. Sad uopšte neće da dozvoli da se trče da ovo. Sad će odmah da napada. Još drugo nogo pustiš ako se približe da je obavezno napada i ide da juri. Uopšte više ovo nije ova svinja što je bila do prošle nedelje. Da ga je dokurčila i sad je sasvim druga svinja. Ne znam kad ste uzeli kakva je bila, da li imala tako stepeni kučići, ali sad se i ona obrusila, sad ona neće da dozvoli da je priđe kući. I viš sad ona ima da juri više kučići nego kučići ne. Uopšte neće da bega. Evo, vidiš. Još. Sad je malo u kondiciju. Pušti mi ovog da ih snimiš tu. Pa ne mogu više da približim. Smišim bi to napravio krupan kadar. Pa nije da poneo, ja mu rekao i sad kada pođe, rekao mu ne da zaboraviš. I ovaj sad bega više, spreman da pobegne. Ono gde ga zakačilo po rebra. Ono što ima beliča sam malo. Da ga svalja dole. Neće sad uopšte, neće više da dozvoli kuću da je prije. On ima da napada. Jel bili neki preko nedelju? Jel pao neko? Mislim da nije. Dokurčilo je i sad ona počinje da... Pa ne znam, najstrikerovi su ti, to je ovaj drugi. Aha. Da će bude veselo, ja rekao da su... Odmed popio. Ček sad onim u stranu. Ja nema da uopšte neće popustiti sad ikon. Sad će stane onda u centar na njeno mesto i uopšte neće da dozvoli, neće mrdno odatle. Samo da ima da ih rasteruje odatle. Neka tu neke laju ptih slike. Evo, ja se naučio. Evo onaj prvi što ušla, Aha. Eno da ga udarila. A? Da ga udarila. Udarila ovog malo, ali da on nije opasno. ko udarila? Ovog. Pa jedu uvijek ni krivi ni dužni stradaju. Pa mora se Kaže, ja je nisam lajao, ja bi ga mene udrio. Staje, brate. Ne, ovog udarila, ovog udarila. Evo gde mu je. To su plošine. Neću ovo ima da laja, mislim, lajao je sve do toga ne uvatim. Uzmi puštaja, to je to. Ne, taj će da ju laje ceo dan.